znam čekaj kraj. Nemoj baj. Dobro, dobro. Biće, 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 biće. Tu sam, da ovdje. Dobro večer. Dobro večer. Snim, a tek počinje. Dobro. E, Petre. Više, a ono stavljamo više. Evo, počelo. Samo držao. Glasni malo Petra približi se. Pravda za Davida, pravda za Dženana, idemo do kraja. Pozdrav Čača i mama. Želim da se zahvalim svima na podršci. Mi idemo dalje, mi imamo svoj put. Tako i je. Pravda. Pravda. Samo komentar neki Google, stan slobodno. Stan slobodno uz mene. Danas na drugom suđenju, to sam mogu pročitati u grupi, drugo suđenje je odgođeno. Zbog toga što se valjda ne odnosi na 27. maj, već se odnosi na 23. maj. A ono što je najgore u svemu tome, Goga već ima prijavu za 23. maj. Znači sad dobije, sad to ispada da ona ima dvije prijave za 23. maj od istog policajca, da ne govorimo sad ime. Tačno. Poslije ćemo poslagati imena koje, kome tačno. Izdavaju koliko naloga. Tačno. Tako da policajac danas konta da to nije 27. maj, već 23. a za 23. kažem vam, žena već dobila prekršajni nalog, ali nije dobila poziv za njega. I zato je odgođeno. Tako da se oni potpuno izgubili, pogubili, nemaju oni pojma, više evo dobijam informacije da ih je sramota više izlaz na ročišta, da oni koji su potpisali te naloge ne žele na ta ročišta da izlaze, što straže to zdobili, tako? Tačno, tačno. On mogu odustati od prekršajnog gonjenja, ali izgleda da šefovi ne daju da se odustaje. Faktički, na njima je show. Na njima je Muppet show. Tačno, tačno. Tačno. Ja, mi znamo svoj put, idemo do kraja. Tako je. Tako je, da, e da, kad pominjemo već suđenja, sutra će već biti tri suđenja.
Lidija Matić, Dubravka Nešina mama i Dejan Lović. Da. Dakle, sutra 3 suđenja u 8:30, u 11 i u 13 časova. I ima jedna važna zanimljivost za 2 od ta 3 suđenja, ali to ćemo reći sutra kad završi, nećemo prije suđenja. Kad završi, onda će se čuti šta je u pitanju. Ne prijete, predsjednik stranke, mogu ja sam nešto reći. Rekla je Goga šta je imala. Pravda, pravda. Za Davida idemo do kraja. Pozdrav Davoru. Pozdrav, ja što znači, mami svima. Pozdrav Suzi, pozdrav Davori, pozdrav Zoran. A što piše sad? Pozdrav Andreju. Zato trebam pisati Twitter. Učeras 8 sati, evo. Dođe pa vezu. Thank you.
Ovo sad pričaju, nema što nema utra i muškulata. Šta je prvo prvo? Nekak prije. E, manje, nema što da će. Ben, ima nešto drugo? Koliko se osnovim? Koliko traje frazi? Ja ti kažem, do dva sad. U ruke jedno sam uvijek kad sam spravio. Danas je Google učinio da je to nije 27.5. već 23.5. tako. A ona već ima i dobila već žena nalog za 23.5. kad su izdala. Nije dobila poziv za svoju. Nije dobila. Ali hoće vam reći, isti je policajac. Znači njoj je već taj policajac izdao nalog gdje piše 23.5. A sad se on se jadni pobrkali. Ali evo, rekao sam i live. Dobili su informaciju i neko mi sad utvrdio. Policajci koji su izdavali naloge su rekli da više ne žele. Znači oni koji su prisivali, jer poniženo je sve ovo ono i zato se šalju samo već u tog opačića jer on pristaje tu da izvršava. A ovi neće da budi. A rekli svojim nadređama, nećemo da ovo idemo raditi. Sutra tri je, ima i prekrat. Lidija, Dubravka i Dejan. A ko je prekrat? Ima. Biće Rajko i biće Rade Šljivić. I biće Stevan Marić. Aha, opet. Ja bih što kad ima Lidija za zagavljaju, pa ja nemam jednu. Sutra je troje, čista. Pola, devet, jedanijest, jedan, Lidija Matić, Dubravka, Nešina, Vama i... Ja sam svašto ne snimo i pravda. Pa ti ne pravda. Jedna škada. E. E, sad se mi ide. Da, ja ne slušim, a ja crkuš. Ja vas pozdravljam. Prijatno. Samo za račun, pošto me sposobite po jedan šalter, samo za račune. Ne rekao mi ovo tako. Hvala se za zaprosim. Što si kosmiriš? Gdje je bilo to? Gdje je bilo to? Ne imaju tu da ne možeš se platiti račun. To komentar. Ne izvedem račun stari. Aha. A ona počela kako podjebala dvojica. Ja očito niste često mi ne uzmanje za ove glavne. Više kao i ja.
Da, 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 to. Ali to, pošto vi ste nikoli ko to danas nije čuo, da nam šta je gleda. Ne znamo čeo što ima. Nekad bude kao da se u nas... Hvala vam na podršci, vidimo se sutra. Pravda, Davida.